1. maja 1886. stotine hiljada američkih radnika su izašli na ulice da bi zahtevali opšte prihvatanje osmočasovnog radnog dana. Chicago je bio centar pokreta, radnici su tamo mesecima borili se za osmočasovno radno vreme i uoči 1. maja njih 50.000 je već bilo u štrajku. Njih 30.000 pridružilo se sledećeg dana, to je dovelo i do veći deo čikaške proizvodnje, do zastoja. Nakon 50 godina komunističke vladavine, tokom koje je 1. maj slavljen kao veliki državni praznik u bivšoj SFRJ, stanovništvo sa ovih prostora i dalje nije u potpunosti upoznato šta ovaj praznik predstavlja. A mi se nalazimo na Pazovačkoj Gajički. Da, na Gajički smo, kao što vidite, i uživamo u roštilju. Sa nama je i Milan Lazar i Željis i Stari Pazov. I zašto baš Gajička danas? Pa, priroda. Mene oduševljava priroda. Ne mogu da budem u kući, ja volim prirodu. Evo, pitat ćemo i našeg drugara kako je roštilj. Hoće biti dobar? Pa, nadamo se da hoće. Malo je da moreo, a bit će. Poješće se? Poješće se, normalno. Jel često dolazite ovde na Gajiću? Pa, dolazimo u slobodno vreme, najviše dolazimo kroz vikend. Dođemo nekad i ono, kada je radni dan, kada ne idemo u školu i tako. Volimo da dođemo ovde. Će biti i lepo. Pa, nadamo se da hoće. Vidjet ćemo. Malo duva vetar, ometa nam ribu, a juče je bilo, znači mi smo tu 4-5 dana i još ćemo ostati 4-5 dana, ali danas duva vetar, znači nema ništa od ribe. Devojaka nema, vidimo. Pa bili su 4 sata i otišli su malo da se prošetaju i bilo je tu, jedan je imao baš lepu šaranče, znači skoro 5 kila, polomio mu pecaljku. Sa nama je i Andrej, koliko imaš godina? 10. Odakle si? Stari Pazar. Voliš da pecaš? Da. I kako danas ide riba? Pa, slabo. Jesi nešto upecao? Nisam. Koliko dugo već pecaš? Pa, 3 godine. 2-3 godine. Kako ti se dopada ovde na Gajički? Pa, lepo je. Sa nama su i dva pecaroša, deda i unuk. Kako se ti zoveš? Luka. Luka, koliko imaš godina? 6,5. I koja je tvoja pecaljka? Prva ona. Ajde pokaži nam koja je tvoja pecaljka. Pokaži li najveća. Da. Pa je li često dolazite na Gajičku? Samo s decom, sa unučicima u stvari, da malo prošetam i tako. Kad ima vremena. Jel bude šta od ribe? Ne pitamo. Znači često ste ovde na Gajički? Da. Lepo, malo odmoriti i tako. Strahinja, jel često dođeš ovde da pecaš? Ovo mi je prvi put. Koliko imaš godina? 7. Evo, vidjeli smo da si nešto upecao. Šta si upecao? Pa babušku. Jel voliš da pecaš? Da.